Kažu da smo iste i kažu da smo iste. Zajedno pravimo džumbus i kolače. Frizure sredimo brzo, ali se ogledamo ceo dan. Kuća je naš dvorac, jer smo tatine princeze. I taj dvorac je pun onoga što je nama najvažnije. Ljubavi. One su moj copy-paste. Sveža akcija u Disu. Oblikovano roštilj meso, kilogram 599. Banana, kilogram 169. Konačno svi dobri kanali na jednom mestu. I ja sam na svom mestu. Hajde. Sad ne moraš kod komšije na basket. A šta vam fali? Kokice. Pomoć prijatelju? Mi da ne smetamo. Sav sport, vesti i Voja streaming platforma konačno zajedno. Izaberi nove Jetel i SBB pakete. Jetel i SBB. Sine. Ajde, deco, ustajte. Vreme je za školu. Jel me čujete? Zdravo. Davide, ajde, ustaj se. Lepo sam govorio da se sinoć ne gleda film do ponoći. Znači ne. Ali da niko ne sluša. Bar da je neki film, zaspao sam na pola. Ko će šta da doručkuje? Pa šta se danas događa? Izludeću od ove tišine. Ima li neko posebnu želju za doručkom? Pa može li neko konačno da mi objasni u čemu je problem? Ne vredi, ti to nećeš razumeti. A šta je ja to, moleću lepo, neću razumeti? Tužni. Tužni, a što? Mogu li znati? Glupo pitanje. Budi ljubazna pa mi na glupo pitanje daj pametan odgovor. Šta sam to ja danas zgrešio? Mleko nije iskipilo, tost nije izgoreo.
Na vreme Sobuter izvadi iz frižidera da odmekne. Tužni smo zato što je Saša otišao. Djeco, Ana je otišla i odvela Sašu. Ona na to ima pravo, zar ne? Najobičnije drvo. Bukovo. Molim? Pa čekajte, djeco, vi znate koliko ja brinem za Sašu. Saša je mali, njemu je potrebna majka. Evo, obećam, idem u nedjelju da ga posjetim. A do nedelje? Pa mogu da dođu kod nas. Ako nastavimo diskusiju, zakasnit ćeš u školu. A gdje je David? Davide! Idi ga provudi i obuci. Danas imam važan sastanak. Zakasnit ću na posao. Vidimo se! Nešto ulete u ruke. Ja bih da prođe, mladiću. Stvarno nema smisla. Ko će da spreči ove balavce da nas maltretiraju? Opa! Je se to neko buni ili se meni učinilo, a? Učinilo ti se, učinilo ti se. Stvarno vam se učinilo. Učinilo mi se? Učinilo mi se, a? Hoćeš da kažeš da se ne znam Lodoru, jeli? A? Ostavite to gospodina na miru. Nešto si rekla? Rekla sam da ga ostavite na miru i da se smirite. O, ona to meni. Gospođa ima malo predugačak jezik. Mogle bi malo makaze da radiš. Ajde, dječaci, sedite tu i smirite se. O, još jedan glas iz naroda. Javlja se kad ga niko ne vidi. A posle, nisam ja majke mi nisam. Majke. S tom ću ja poslije da razgovaram. Idem da vidim prvo šta hoće ova gospođa sa dugim jezikom. Hajde pre, zaustavi! Kolega, vodi! Ajde, vozi! Baš vam hvala. Hvala vama što ste me zaštitili. Ja volim djecu, ali ne volim kad preteruju. Uradili ste to zaista vešto. Vas da nije bilo, tako bismo. To je rutinska stvar. Bilo mi je zadovoljstvo, ja I meni. ovdje izlazim. Silazim ja ovdje. E pa sad moramo da se rastanemo. Ja idem u onom pravcu tamo. I ja baš idem u tom pravcu. Pa dobro, možemo zajedno do semafora. Vrlo rado ako vam ne smeta. Ma ne. Ja ću ovamo. I ja. Beograd, znate, više nije tako siguran grad kao što je nekad bio. A ljudi su nervozni, imaju problema. Ma sve ja to razumem, ali građanin mora biti zaštićen na svako mesto. Prostite, šta ste vi po profesiji? Ja sam profesor. Šteta što niste policajac. Šteta. Znate da je više tako odvažnih i hrabrih ljudi kao što ste vi, bilo bi manje problema sa huliganima. Ja skrećem tamo. Verovali vi ili ne, i ja. Pa sad, verovali vi ili ne, možda je bolje da vam dam odmah broj telefona, da vas ne maltretiram, da idete u onom pravcu koji vam uopšte ne odgovara. Ja zaista idem u tom pravcu.
U svakom slučaju ovdje se definitivno rastaje. Još jednom mnogo hvala. I s Bogom. Doviđenja. Izvinjavam se, šefe. Dobar dan. Dobar dan. Izvinite što kasnim. Ne mari, koleginice, ne mari, izvolite. Kolege, da vam predstavim novog načelnika odeljenja. Dobar dan svima i još jednom izvinite zbog kašnjenja. Sedite. Hvala. Moram da vas upozorim da to nije moj običaj, to je osobina koju najmanje cenim. Mene su u ovu stanicu uputili da zavedem red, da sprečim haos koji je počeo da vlada najpre